Marija, dobro jutro tebi, dobro jutro svim našim gledalcima. Mi smo na gradskom trgu, malo je ovde bučno, radnici komunalca na terenu, a kao što si najavila ovog jutra, moj sagovornik Bojan Pešić, načelnik odeljenja za stambeno-komunalne delatnosti, inspekcijske poslove. Dobro jutro i hvala vam što govorite sa televiziju Pirot. Dobro jutro vama, dobro jutro svim našim gledalcima. Ovog jutra pričamo o gradskom prigradskom saobraćaju, da čujemo na koji način on funkcioniše. Vi radite redovne kontrole, do 23 sata bi trebalo da sve bude zatvoreno, nošenje maski. Kakve su vaše procene? Pa što se tiče gradskog i prigradskog saobraćaja koji je u našoj nadležnosti, on funkcioniše za sada bez nekih većih problema. Mi smo uskladili redove vožnje sa rasporedom učenika, odnosno sa njihovim izmenjenim smenama u odnosu na redovne. Tako da kažem da sada tu nemamo nekih većih problema. Apelujemo građanima, u stalnom smo kontaktu sa prevoznicima koje obavljaju gradski i prigradski prevoz, da se u prevoz obavezno nose maske, znači apelujemo da njihovi radnici i vozači nose i da svi putnici nose i to vrlo često kontrolišemo. Što se tiče radnog vremena objekata, ugostiteljskih objekata i objekata za priređivanje igara za zabavu i igara na sreću, znači, mi od prošle nedelje primenjujemo odluku Republičkog kriznog štaba da je radno vreme ovih objekata ograničeno do 23 svakim danom i naša komunalna inspekcija je već za vikend imala kontrole. U petak je bila preventivna kontrola, kao i u subotu. Znači, opet ponavljam, radno vreme do 23 sata i svi su obavezni da ga poštuju. Da li je bilo nepoštovanja? Pa gledajte, u petak je bilo par lokala koji nisu bili obavešteni i onda je bilo, da tako kažem, negodovanje, ali uglavnom su svi zatvorili. Dok je u subotu stvarno bilo ispoštovano, ekipe su obišle i kafiće u centru koji su tu na udoru, a i ugostiteljske objekte koji su na obodu grada, tako da je u subotu stvarno bilo bez problema. Ono što mogu da kažem da ćemo mi u narednom periodu kontrolisati poštovanje ove mere, i da ćemo, naravno, protiv onih koji se ne budu pridržavali, sada već morati da primenjujemo određene sankcije. Najavljuje se i novi pik od novembra, pik epidemije koronavirusa. Šta će se tada raditi? Da li imate neka uputstva, predloge? Vidjet ćemo, nadamo se da u Pirotu i neće biti, ali ukoliko dođe do toga, šta će se tada raditi sa prevozom, ukoliko i deca ne idu u školu, učenici, šta su dalji koraci? Gledajte kako, mi smo u vreme vanredne situacije potpuno obustavili gradski prigradski prevoz. Sad vidjet ćemo, opet sve zavisi od situacije i zavisi od mera i uredbi koje donosi Republički krizni štab. Znači, mi za sada, kažem, sprovodimo ove mere, apelujemo stalno preko medija, vi ste nam tu saradnici koji prenose našu priču svakodnevno i nadamo se da do toga neće biti, ali u slučaju da dođe do nekih nepredviđenih mera, do nepredviđenih okolnosti i novih mera, mi ćemo morati da ih poštujemo. U vreme epidemije, kada je počeo ponovo gradski i prigradski saobraćaj, poštovale su se određene mere, ulazak i izlazak iz autobusa na druga vrata. Šta je sa dezinfekcionim sredstvima? Kako sada to funkcioniše? Pa gledajte, mi sada, kažem, sa gradski i prigradski prevoz obavljaju 4 prevoznika, mi smo stalno u kontaktu sa njima i dalje apelujemo da se nose maske i da u svim vozilima imamo dezinfekcijona sredstva. Tako da za sada tu nema problema i nadam se da će to i dalje funkcionisati. Sad opet i ti redovi vožnje zavise od toga da li će se školska godina nastaviti u sadašnjem, kako sada ide ili će doći do nekih imena, to ćemo da vidimo. U vašoj ingerenciji je i rad stambenih zajednica, promenilo se dosta toga u prethodnim godinama, počevši od upravnika zgrada do funkcionisanja, do tih nekih zajedničkih računa, zajedničkih troškova. Kako to sada funkcioniše, kako ste vi zadovoljni? Pa gledajte, već je četvrta godina kako se primenjuje zakon o stanovanju. Imamo ove novine koje ste vi naveli. U suštini, ponovit ću da su sada sve stambene zgrade dobile status pravnog lica, da sve imaju upravnike koji kontrolišu i prate kako funkcionišu opšte stambena zgrada. Te novine trebalo je prilično vreme da kažem da zažive, međutim sad vidim da sem pojedinačnih problema uglavnom to funkcioniše. Ljudima je bilo, da kažem, problem da shvate u početku da to tekuće investiciono održavanje ne znači neko izdvajanje koje oni nekome daju, već da su samo sredstva koje se akumuliraju na njihovim računima u slučaju potrebe nekih kvarova ili većih intervencija ili čak nekeg većeg investicionog održavanja na zgradama.
Mi smo godinu dana nakon stupanja na snagu zakona počeli sa subvencionisanjem unapređenja energetske efikasnosti i sanacija fasada stambenih zgrada. To nastavljamo i dalje. Mi smo pre mesec dana završili ovogodišnji konkurs. Ponovit ću da 3 stambene zajednice dobijaju sredstva za radove i 7 stambenih zajednice dobile sredstva za izradu projektne dokumentacije. Tako i tu idemo korak po korak i nadamo se da ćemo tim tempom nastaviti i naredni godin. Trenutno se radi fasada zgrade u Dragoševoj ulici, malo kasne radovi, ali svakako zgrade koje su urađene do sada, evo jedna je i za nas, prva zgrada u Vojvode Stepe, u Knjaza Miloša. Šta tada, ukoliko ne bude u predviđenom roku završeno, to nije možda u vašoj ingerenciji, nego javnog preduzeća za planiranje i uređivanje, oni su nadzor. Šta se tada radi? Da li tu postoje kasnije neki problem? Gledajte, opština je sufinansijer, znači subvencioniše izradu fasada. Nadzor je iz javnog preduzeća, ali ugovor između izvođača i stambene zajednice je potpisan u kome su precizno definisane obaveze i jedne i druge strane. Znači, konkretno kod Dragoša ulici izvođač ima rokove koji su definisani ugovorom i za nepoštovanje ugovora su predviđene sankcije koje on treba da snosi prema samoj stambenoj zgradi, odnosno stambenim zajednicama, pošto tu imamo 7 stambenih zajednica. I ja se nadam da do toga neće doći, ali kažem, zato je potpisan ugovor i za nepoštovanje rokova, za nepoštovanje kvaliteta izvedenih radova postoje sankcije koje će se, ako do toga dođe, sprovoditi. I Bojan, evo za kraj da pomenemo, pričamo o poštovanju i nepoštovanju nekih mera. Lokalna samouprava je Drvarnik odredila kao lokaciju za odlaganje komunalnog građevinskog otpada. Da li Piroćanci poštuju to? Ta lokacija je odredjena za kabasti građevinski otpad i mogu da kažem da u većini slučajeva prilikom izvođenja većih radova se poštuje odluka. Ali imamo pojedince koji dalje ne poštuju tu odluku, pa na obodu grada i dalje imamo građevinski otpad. Imamo takođe situaciju da se na toj lokaciji odlaže neki komunalni otpad koji nije za tamo, stari nameštaj i tako dalje. I ovog puta ću da iskoristim ovo vaše pitanje da apelujem na sve naše građane, na sve preduzetnike, na sva pravna lica koje izvode građevinske radove, da kad bude uklanjanje objekata, kad bude većih količina kabastog otpada, da koriste ovu lokaciju, jer ponovit ću, mi ne naplaćujemo odlaganje, a uređujemo ovu deponiju. Tako da, kažem, da ne bi došli u situaciju da mora naša inspekcija da reaguje, da je podnosi prekršajne naloge, da poštuju našu odluku i da koriste ovu lokaciju za odlaganje ovog otpada. Hvala najviše na razgovor. Poštovani gledalci, imali ste priliku da čujete koje su to važne stvari iz odeljenja za urbanizam gradske uprave u Pirotu. Ono što je važno, da gradski prigradski saobraćaj funkcioniše nesmetano, poštuju se sve mere, a inspekcijske službe su na terenu i kontrolisaće sve ove preporuke kriznog štaba radi suzbijanja širenja virusa COVID-19.